Ivana Maliković iz Beograda nije ni slutila da će u 19. godini oboleti od multiple skleroze. Saznanje da njen život više ne može da bude isti nisu je pokolebali da uprkos neodobravanju lekara rodi bebu, zaposli se i vodi što je moguće više normalan život. Od pre 6 godina Ivana vodi kancelariju za osobe sa invaliditetom opštine Zvezdara. Da osobe sa invaliditetom budu uključene u sve segmente života društvene zajednice koji mi na Zvezdari organizujemo. Znači i da budu ravnopravni kada je sport u pitanju i kada je socijalna zaštita u pitanju i kada su bilo koji servis koji nedostaje, pokušavamo da nadomestimo. Ivana svesrdno pomaže u rešavanju svakodnevnih problema osoba sa invaliditetom, prevoz, medicinska pomagala, pravni savjet ili kao što je bilo situacija da neko nema finansijskih sredstava za ono najosnovnije, kao što je obrok, za Ivanu predstavljaju svakodnevni deo posla. Invalidnost nikad ne može da se posmatra odvojeno iz razloga što uvek kad postoji jedan problem, postoje još neka 3 manja ili 3 veće i nikad nije ugrožen samo jedan čovek, nego je uvek ugrožena i cela porodica. Kancelarija nije mesto gde se samo rešavaju problemi, već je i mesto za druženje jer težak život olakšavaju jedni drugima uz razumevanje i podršku. Lakše nam je, puno nam je lakše kad se udružimo i kad smo svi skupa, kad izađemo danas ima ali puno nam znači njeno, preko kancelarije kad idemo mnogo nam znači. Sva ova borba kancelarije se svodi upravo da dobijemo neka svoja prava koje su ljudi u Evropi već ostvarili. Znači, mi bi bili zadovoljni da dobijemo samo ono što nam pripada. Znači, da neko obrati pažnju na nas. Za njih je to malo, ali za nas je to jako puno. Jedan od većih problema osoba sa invaliditetom jeste nedostatak prilaza i rampi koji im mogu omogućiti lakše kretanje, a samim tim i funkcionisanje, da sami mogu otići kod lekara ili obaviti neki od administrativnih poslova. Pored toga što smo nabavili vozilo za prevoz isto jedino u gradu, na više od 25 javnih ustanova, uključujući opštinu, stavili smo rampe, na više od 50 privatnih zgrada i kuće stavili smo rampe. Sada nabavljamo novo vozilo koje zove Guseničar, koje osobe sa invaliditetom mogu da koriste ne samo za ulazak u zgradu, nego po celom gradu. I u šalter salu smo stavili taktilnu ploču sa Brajevim pismom, indukcijanu petlju, tako da i slavovide i osobe koje slabije čuju mogu da koriste. I imamo tumača, sudskog tumača koji pomaže osobama da svaki dan ostvare svoja prava u zgradi opštine. Kancelarija u saradnji sa drugim udruženjima u poslednjoj nedelji oktobra organizuje i veliki sportski događaj na kojem će učestvovati i naši nagrađivani paraolimpijci. Mirela Živković, televizija Pink.